radili smo uglavnom na kvalitetu zvuka, na nekim znači aranžmanima za koje smo bili zainteresovani. Uglavnom večerašnji koncert je, i samo ime mu govori, nije život preko polja preći, saznan od poznatih narodnih arija koje smo mi u nekom našem aranžmanu, odnosno u našim aranžmanima, probali da uradimo i da to večeras predstavimo. Nadam se da će svima biti ovako ugodno i očekujemo dosta dobre koncerte. Znaju repertoar koji mi prezentujemo večeras. Posle godinu dana se pojavljujemo i jako mi je drago, čast i zadovoljstvo mi je da sam upravo ja na mestu dirigenta, odnosno na mestu nekoga ko vodi ovaj ansambl, koji ima perspektivu i ima entuzijazam.